początkowy, początek jest zawsze drugaczy. Početak školske godine je mnogo teži u odnosu na prošlu godinu, mada je prekinuta nastava bila marta meseca. Nadamo se da će bude ove godine malo bolje. Osim maske, šta još? Maske, o čemu ste pričali? Pričali smo kako treba da drži higijenu, da ima svoj pribor, da se ne približava mnogo sa svojim drugarima. Prethodne nedelje je bilo sve u znaku pripreme kako bi deca danas pošla bezbedno i kako bismo deci obezbedili sigurno i bezbedno okruženje za njihovo odrastanje, za njihovo obrazovanje i vaspitanje. Raspored zaista ambiciozan i zahtevan, nisu samo u pitanju učionice, već naše insistiranje da učenici što više provode vreme na otvorenom prostoru u takozvanim letnjim učionicama. Ovakav režim rada zahteva potpunu preciznost i disciplinu i nastavnika, ali i roditelja koji dovode učenike u školu.